5. oktober 1988. godine, dan kada je bio jedan od pokretača političkog procesa koji je poznat kao događanje naroda ili jogurt revolucija. Kada je 15.000 demonstranata iz gradova širom Vojvodine bilo okupljeno ispred zgrade Pokrajinskog komiteta u Novom Sadu u cilju smenjivanja vojvođanske vlasti i smanjenja republičkih ovlašćenja koje su pokrajine imale u tadašnjoj Jugoslaviji. Nakon toga dolazi na mesto upravnika zatvora u Sremskoj Mitrovici, koji ima status međunarodnog zatvora. Sa ove funkcije je smenjen istog 5. oktobra 2000. godine kao čovek blizak režimu Slobodana Miloševića. Tokom perioda na čelu kazneno-popravnog zavoda Sremska Mitrovica primenjivao je stroge mere discipline. Za kršenje kazna je bila samica, ali i fizičko nasilje. Njegova čuvena konstatacija je i danas, 23 godine nakon odlaska sa funkcije, poznata među zatvorenicima. Policajac ne nosi palicu da bi se potpisivao. Najopasnije kriminalce, među kojima su bili i članovi ozloglašene Magdine grupe, kao i teroristi OVK optuženi za ratne zločine u Južnoj Srpskoj pokrajini, tretirao je na različite načine. Pojedince je držao u izolaciji, sa nekima je pio kafu, dok je neke puštao da izlaze na vikend na osnovu date reči. Većina je i držala tu reč. U međunarodnom zatvoru osuđenicima srpske nacionalnosti, ukoliko su pripadali nekoj od borbenih formacija koja je ratovala na prostorima bivše Jugoslavije, odobravao je uslovni otpust iz zatvora 3 meseca pre isteka kazne. Ulazio je u sukobe sa političarima i kriminalcima. Dok mu je bivši šef državne bezbednosti Jovica Stanišić bio jedan od najbližih prijatelja sa kojim je delio poverljive informacije. Poštovani gledaoci, moj večerašnji gost je Tribun Ivković, nekadašnji upravnik kazneno-popravnog zavoda Sremska Mitrovica. Gospodine Ivkoviću, dobroveče. Dobroveče. Želim vama zdravlje, sreće, ljubav i pozdravljam vaše gledaoce i sve slušalice vaše televizije. Hvala vam, gospodine Ivkoviću. 1998. godine, u vreme komunizma, u vreme bratstva i jedinstva, vi ste sa svojim tadašnjim kolegama i političkim aktivistima došli na ideju da ukidate autonomiju pokrajina, prvo Vojvodine, a zatim i Kosova. Zašto? Pa da vam kažem, nisu to bili politički aktivisti, to su bili obični ljudi. U ono vreme autonomaškog rukovodstva, na čelu sa Stojišićem, Krunićem, Matićem i ostalim, mi obični ljudi videli smo da ta Vojvodina nije u sastavu Srbije, da je to država posebna. Tako su se ponašali kao posebna država. Mi smo naši formirali Udruženje Solidarnost. E, to udruženje postalo ozbiljno udruženje i pandam Savezu komunista Vojvodine u ono vreme. Mi smo se sa njima nosili. Oni su imali i Pinkija, i državnu bezbednost, i Socsavez, i partiju, i sve. A mi smo imali samo volju da tu Vojvodinu, vidiš, uguramo u Srbiju. I ugurali smo je tako što je 5. oktobra, odnosno 6. oktobra, u Novom Sadu, uz pomoć Bačko Palančana i direktora Jugolata Đorđa Šepančića, napravili miting, okupili preko 100.000 ljudi i tu je autonomaško rukovodstvo propalo. Ali vidite, mi smo tu uradili, ali posle godin dana, kada se usvaja Ustav, niko nas nije zvao. Niko nas nije zvao da budemo mi tu prisutni i da nama kaže neko hvala. Gospodine Ivkoviću, političku karijeru ste počeli revolucionarno. Nakon toga došli ste na mesto načelnika tadašnjeg međunarodnog kazneno-popravnog zavoda Sremska Mitrovica. Sada vam kažem, posle rata ja dolazim za upravnika KP Doma Sremska Mitrovica, koji je bio u jako teškoj situaciji. Znate vi, 93. kakva su situacija, 4. i tako dalje. Dolazim i prvo što sam primetio da je tu jako loša disciplina, da je tu bilo jako mnogo i povreda, i tuča, i da ne kažem ubistva, bekstva i sve ostalo. Dobio sam jednostavno zadatak da se tu napravi red. A red mora da se napravi prvo kod civila, a onda smo napravili red kod osuđenika. I vodili smo računa. Ko šta zna da radi, ta ima privilegije. Ko je želeo da radi, ima i privilegije. Ko nije teo da radi, ko je pravio probleme, a zato je došao u zatvor. To je bilo upozorenje. Pravio si probleme, zato si osuđen. Dolaziš u zatvor da praviš probleme, to znači sankcije ćelija, batine. I tako smo dotrli red. Kakve su to vaše
mere discipline bile koje se dan danas među zatvorenicima prepričavaju. Jednostavno prepričava se i ta rečenica, ne nosi policajac palicu da bi se sa njom potpisivao. Pa to je istina. Pa slušajte, znači? Onog momenta kad se bude... Vaši policajci konstantno, vaši stražari upotrebljavali fizičko nasilje? Ne, nisu. Pazite, vi kad dođete u KB dom i sada kad, ne da je Bože, da dođete, vi prolazite kroz prijemno odelenje. Tu vas dočekuju pedagog, andragog, psiholog, lekar i daju mišljenje o vama, kakav ste čovjek, kakva je presuda i sve ostalo. Šta ćete da radite? Znači, oni što poštuju, oni koji znaju da izdržavaju, koji nas uvažavaju i mi nju uvažamo. Oni koji misle da mogu da rade u zatvoru, to što su radili u Nišu i Požarevcu, to u Mitrovici ne može. Gospodine Ivkoviću, kažete da u zatvoru vas dočeka stručni tim psihologa i ostalih. Ali vi ste... Ali vi ste sami pravili psihološke profile svojih zatvorenika. Pa sedim razgovaram. Svakoga ste ponaosob tumačili i razgovarali pa, s njim i svakome određivali različite... Pa jedno je presuda. Jedno je presuda. U presudi stoji to. Oni u sudu pričaju jedno. U supu pričaju drugo. Kad dođu kod mene, onda kažu šta je istina. Onda se ispovede. I vidiš da li je korektan, da li se kaje. Da li možeš od njega da napraviš nešto da bude tu 5, 6, 10 godina, 15, pa neko 40 godina? Ti moraš da mu nađeš šta je u njemu ono dobro, da to koristiš, da bilo i njemu dobro i nama. Pa imali ste te osuđenike koji se seku, koji jednostavno samo se povređuju, koji gutaju kašike, gutaju viljuške, pokušavaju bekstva. To i želim da vas pitam. Neke priče o vašoj disciplini su pohvalne, ali neke su zaista i zastrašujuće. Pa šta da vam kažem? Kada govorite o samopovređivanju, postoji primer zatvorenika Vrbanovića, koga ste slagali, osuđenog ubice, dakle, koji je bio između ostalog osuđen na smrtnu kaznu. On je osuđen na smrt, je li joj pobio koga celu... Vi ste ga slagali da će par sati nakon vašeg završenog razgovora biti izvršena ta kazna. Da će čovjek biti usmrćen u ponoć. Čak ste mu ponudili poslednju kafu. Zašto ste ga slagali? Zašto ste to uradili? Sad vam kažem, vi dobijete čovjeka koji je osuđen na smrt. Taj ovog momenta može da ubije i vas i još pet ljudi, on je dalje osuđen na smrt. Ali je bio vrlo korektan, Vrbanović, on je bio vrlo korektan. I ja mu dobijam presudu i kaže, Vrbanović, stigla je presuda. Ko znam? Vrbanović, stigla je presuda, smrtna kazna. Ko znam? Šta to znači? To za njega ništa ne znači. Ubio je celu familiju Viskardi u selu Breša, to konik na to bio. Ubio oca, ubio mater, ubio čerku, ubio sina, ubio njenog dečka. I sad on staje pred vas, osuđen na smrt. I ja njemu kažem, pazi, stigla presuda. I onako, tri sekunde i gledaš ga. Sad on razmišlja šta ja mislim. Pazi, noća si izvršenje. Pa kaže, može. Ruku kaže da ne može. Ne može do ponoći. Ne može posle ponoći, može u ponoći. I zapamti. Čitaj. Dajte mu beli papir. Ne može da pročita. Ne može. To je psihologija. Ste videli kako izgledaju ljudi kad idu na streljanje? Klekni, klekni, lezi, aj zdravo. Prema tome, ja sam tražio od njega da on poštuje nas. Jer u protivnom, možda ne prije što hoće. I on kaže, daj vam reč. Ja kažem, na kom jeziku? On zna španski, rumunski, engleski, francuski, 5-6 jezika zna. Kaže, ja kažem, daj na srpskom. Kaže, daj vam reč. I bio je korektan, a bili su i drugi koji su pravili ršum u Niškom KP domu i u Požarevcu. Da upravnici nisu znali šta će sa njima. Nisu znali. Pa eto vam Ivanović, zvani Rekac. Kad je došao kod nas, ja sam ga dočekao vrlo korektno. I rekao sam, pazi, to što se radi tamo, to ne važi. Što se radi u drugom, ne važi. Kod nas je drugo. Poštoj nas i mi tebe. I korektan je bio. Radosav Ivanović Rakac je u jednoj televizijskoj emisiji rekao da su ga vaši stražari zatvarali u mrtvački sanduk. A to nije tačno, kod nas to nije, ali su ga zato u Nišu zatvarali. Nisu znali šta će sa njim. Toliko je pravio problema da nisu znali. I onda ga zatvaraju ovako, ne važi, on pravi probleme. I onda su ga poslali u Mitrovicu. Ali ne može on da ošamari stražara. Tog momenta prestaje saradnja. Straža piše prijavu, ćelija i šta biva? On vrši samo povređivanje. Preseče grkljan i preseče ovo. I mene noću u dva sata zovu. Gledam krvi 100 litara, ja kažem, šta ste uradio? Ja sam bio na ratištu, nagledao sam se toga. To za mene nije problem. Šta ste uradio? Rekao, ovog puta te mi spašavamo. Sljedeći put nećemo stići. I vodi računa.
Šta radi? Da li ste se mu obratili sa rečima, ako hoćeš da se ubiješ, ne seci grkljama, nego se povredi ovde sa strane u vratu? Rekao sam, ti hoćeš da se ubiješ. E onda nemoj da sečeš grkljama, seci ovde. Nemoj da sečeš ovde, seci ovde. Ne možeš ti da praviš šam. Vi ste faktički njemu dali uputstva kako da se... Ma zna on jako dobro, pazite, on 37 godina bio u zatvoru. Zna on sve. Zna on kako da se povredi, a da ne bude problem. Zna on kad preseče grkljama, nema problema. Ovde je problem. Prema tome, i on je onda rekao, upravniče, ja sad vidim da ste vi veća zvera od mene. Molim vas, pošaljite me i mi ga pošaljimo na Kosovo. Šta je on radio na Kosovu? Šta je radio? To morate da znate, da to je i Haški tribunal istraživao. Šta je on radio? On i Petrić, to je druga stvar. Sad kažete šta je on, molim vas, upravniče, pustite me na Kosovo. Da li ste vi imali ovlašćenje da zarobljenika oslobodite? Mi damo predlog ministarstvu. Ministarstvo onda proslede da će ići u Niš, Požarevac ili Kosovo. Mislite na zatvor kod istoka Dubrava? Tako je, da, da. On je otišao, dobio je premeštaj. Da li dobio u Niš ili dobio ovaj na Kosovo, to sad mislim da je bilo Niš, a posle je otišao na Kosovo. A zašto kažete šta je on radio na Kosovo? Pa to zna, on je to pričao šta se radio na Kosovo. To nije moje, ja sam imao problem. Ja sam imao problem sa Haškim tribunalom zbog toga. Bilo je tu pitanje svakaki. Dobili ste poziv od Haškog suda da svedočite protiv Slobodana Miloševića i vašeg prijatelja, tadašnjeg šefa državne bezbednosti. Nisam ja dobio poziv da svedočim. Jovice Stanišića. Oni su mene doveli u poziciju, Karla de Ponte je napisala da sam ja formirao logor, da sam ja dočekao 1750 hrvatskih zarobljenika u KP domu i Sremskoj Mitrovici, ali kad sam ja rekao tužiocu koji je došao iz Italije, ja sam bio u Haškom tribunalu, kamera snima, imate prevodioca. Da, 8 sati ste razgovarali. I rekao sam, gospodine moj, ja nisam bio upravnik. 1991. ja nisam bio upravnik. A ko je napravio logor? Pa pozovite Acu Vasiljevića. Pa pitajte ga. On je bio načelnik kontrolne službe i napravio logor. On je selektirao ljude u Vukovaru u bolnici. On je slao ljude u KP domove i sve ostalo. Oni su saslušavali. Tu mi nismo imali nikakve veze. KP dom je dao logistiku. Hrana, voda, struja i obezbeđenja. Sve ostalo vojska. Tužioci se iz Haškog tribunala sa kojima ste razgovarali 8 sati zanimalo je da li ste vi učestvovali u regrutaciji zarobljenika i njihovom slanju na ratište. Prvo u Hrvatskoj i Bosni, a zatim na Kosovo i Metohiju. I da li su te sumnje bile tačne? Ne. Da li je Arkan posećivao? Jeste, Arkan je dolazio. Arkan, da bi odvodio zarobljenike na ratište. Arkan je to posebno priča sada, da kažem. Ja sam imao ta pitanja u Haškom tribunalu. I vas pita tužioc, tu je prevodioc i kamera s njima koji sada. To nije tačno. Nijedan osuđenik iz Sremske Mitrovice nije mobilisan i poslat na ratište. Arkan je dolazio u Mitrovicu, dobiđe svog kuma, Mimu Jerkovića, Mileta Jerkovića. Vi znate. I on je došao i vidio. Onda je tražio da se upozna, da ga upoznam, sa Hazarajom koji je bio ministar policije u Bokošijoj vladi. Koji kod nas bio? Gospodine Ivkoviću, s obzirom da ste raspolagali sa različitim informacijama koje ste između ostalog delili sa državnom bezbednosti, da li je neko od vas zahtevao da, ne mislim samo na Arkana, da li je tadašnja državna bezbednost od vas zahtevala da puštate zarobljenike koji bi kasnije otišli na ratište ili koji bi bili deo paravojnih jedinica? Ne, to nijedan. Nijedan nije otišao od nas. To je druga stvar. Ako neko izađe i odradi svoje, znači izašao je, i on se prijavi kao dobrovoljac, to je druga stvar. Ali inače, iz KP doma uopšte državna bezbednost to nije radila. Niti je to radio Frenki, niti je radio Jovica, niti je radio Arkan. Dok ste bili na čelu KP doma Sremska Mitrovica, u njemu su se nalazili članovi ozloglašene Magdine grupe. Na čijem čelu je bio bivši legionar Marinko Magda. Ta grupa je početkom 90-ih... 99-te došli su da izražavaju. Da, 90-ih je sejala smrt i po Srbiji i po Mađarskoj. Stradale su čitave porodice. I žene i deca. Pa ko je stradao, ja sad ne znam sve, ali znam da je ubijen jedan dečak na Paliću i da je to njegov ubio Siniša Petrić. To je posebna priča. Magda je zver. On je moj ekipo ko sebe bio i Šekarić. Aleksandar Šekarić i Siniša Petrić, poznat kao Zenica, su bili u vašem zatvoru. Bili su i bio je Šekarić, Stavrić, onda ovaj Mačijar, bila cela ekipa. Zašto ste
Aleksandra Šekarića 97. godine. Pa zato što sam vidio da on ne pripada toj grupi. Pa ja sam vidio da on ne pripada toj grupi. Osuđeni ubica. Ma nije on ubica. On je samo bio tu. On je bio student u Beogradu. Ne, on pripada. Ne pripada. Razgovate sad i vidite da ne pripada toj grupi. U toj grupi pripada je Magda. Šekarić je bio vrlo korektan i tražio sam od njega da vodi računa o Petriću. Vidim da je Petrić nebo plave oči kada spogleda momčina. Ljudi su ga bojali. Nije on mnogo pričao. Sa mnom nema razgovora. Rekao sam, zadužen si za njega, da ne pravi probleme prvo sebi, a onda nama. I on je to radio. I on kaže, upreće, više ne mogu. Dobro. I onda ga zabolila noga, tražio da ga pustim. Jedan put lekara, drugi put davo i reći, jak šam, ajde, ti si, bre, vratit ćeš se, otac ti je. Čekajte, on je bio osuđen za ubistvo? Nije on bio osuđen, on je osuđen kao... Na vikende. On je bio osuđen za učešće u grupi Marika Magde. Nije bio osuđen, nije toliko bio osuđen kao ovi ostali. Pustio sam ga, ajde, vratio se. A zašto je bio osuđen? Za pljačku ili za ubistvo? Ne, on bio... Magdina grupa je bila suđena, znači, to je zbirno. Ali Magde je osuđen kao ubica, Petić kao ubica, a ovi su bili, eto tako. A Šekarić kao učesnik? Da, učesnik te grupe. Ali i kad razgovarate, vidite da ne pripada toj grupi. Nisu svi isti. Pa evo vidite sad i ovima... To vi procenjujete. Pa zato što ja mogu da procenim mnoge stvari. Imate iskustvo. I kažem, imaš reč, ajde, radi to. Ideš u biblioteku, radi ovo. Radiš ovo, radi. Korektan čovjek. Ali na kraju nije održao reč. On je vam pobegao iz zatvora 97. Otišao i pitao sam ga što se nisam vratio. Pa kaže, nisam dao reč. Dobro, vratit ćeš se. Kako vam je pobegao Siniša Petrić? Nije on pobegao od nas. On je bio u Mitrovici do 5. oktobra dok sam ja bio upravnik. Vrlo korektan da vam kažem. Ja sa njim nikakve problema nisam imao. On čovjek, momčina, ćuti, radi ono što mu se kaže. Nema tu priče. On je posle prebačen, dali u Niš i bio na Kosovo. U Dubravu je prebačen. Da, prebačen tamo. E, kad je došlo bombardovanje, kad je rušen onaj zid, kako je pobegao Siniša, tako je pobegao i Rakac. I onda Rakac pričao šta je sve radio, to me ne interesuje. Gospodine Ivkoviću, u trenutku kada ste vi na poziciji upravnika zatvora u Sremskoj Mitrovici, preko 420 Albanaca sa Kosova i Metohije se nalazi u vašoj ustanovi, od kojih je većina bili pripadnici terorističke organizacije OVK ili UČK. A tadašnja vlada Srbije donosi odluku da oni budu prebačeni u zatvor na Kosovu i Metohiji kod mesta Istok, zatvor pod imenom Dubrava, ili da budu pušteni. Puštaju se čak i oni koji su pravosnažno osuđeni. Kako ste reagovali tada? Da li ste pokušali u tom trenutku da opstruišete tu odluku i da zadržite pojedince poput braće Ljuana i Bekima Mazreku koji su bili osuđeni za ratne zločine na civilnim srpskim stanovništvom, s ženama i na decom u selu Klečka kod Lipljana? A nažalost, to su ovi naši demokrate koji su došli posle 5. oktobra. Ti Šiptari došli su kod mene vezani manilom, vezani kanapom. Nije se znalo ni kako se ko zove. Sada govorite konkretno o braći Mazreku. Prvo kako su došli. Oni često 20. dovedeno. To su autobusi. Nismo znali ni kako se ko zove. Kako se ti zoveš. Tako smo mi otkrivali ko je ko. Tako smo otkrili i braći Mazreku. Oni su kod mene bili braća Mazreku. Oni su ti koji su palili tu decu, sekli, bacili u forunu tamo onoj Klečki. Prema tome, dovedeni su u Mitrovicu. A u Mitrovicu su pre toga bili Hoti, Hazaraj i ostali koji su pravili terorističke probleme, ubijali našu policiju. Bili su ona dvojica što su ubili naše policajce u Kosovskoj Mitrovici na onom pružnom prelazu, kad je 4 policajca, 3 ili 4 ubijeno. To je strašno bilo i gledati kako izgleda. Oni su pravosnažno osuđeni. Posle toga, posle 5. oktobra, Šiptari se puštaju po nalogu Koštunice, puštaju se braća Mazreku, puštaju se svi i oni koji su pravosnažno osuđeni. Šta priča Koštunica? Šta pričaju ti njegovi demokrate? Znali su oni ko su oni. I šta onda biva? Kad naši pale parlament, ti navijači koji su plaćeni, zapale parlament 5. oktobra, oni vide iz zatvora, vole parlament, pa što ne bi mi pali kapedom? Šiptari se puštaju, dobijaju amnestiju, naši osuđenici. Počinio se bune. Bilo je tu kolovođa koji u moje vreme nisu pravili nikakav problem. Imate tu dvojicu iz Čačka. Prema tome oni se organizuju, samo se organizuju i prođe pobunu. Zašto? Pa zato dajete Šiptarim pomilovanje i onima što su ubijali našu policiju, pa zašto ne date nama? Pušta se sadašnji predsjednik vlade Kosova, Hazaraj se pušta, Hoti otišao ranije,
pričate o Ukšinu Hotiju. Da, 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 da. Političkom aktivisti. On je suđen 20 godina. Sa Kosova i Metohije koji se i sada 24 godine kasnije vodi kao nestalo lice. Kako je nestalo? On je bio politički aktivista koji je bio kod vas u zatvoru. Sa njim ste popili, mogu reći, decenije prekafe. Pio sam svako drugo večer, sedim sa njim, ajde, dođe ovamo kod ti, zašto? Otkrio vam je mnoge... Mnoge stvari sam znao od njega. Ali samo prvo recite, 16. maja 99. godine vi njega puštate iz zatvora, tačnije, potpisujete njegov prebačaj u zatvor na Kosovu i Metohiji i Dubrava. On nakon toga nestaje. E sad, doći ćemo sad do toga. Hoti je suđen zajedno sa Tuđmanom, Mesićem i Zedbegovićem u ono vreme, 20 godina u Titovo vreme. I on je kod nas izdržao kaznu. To je jedan intelektualac, normalan čovjek. Ne pravi probleme. Kad prođete pored njegove ćelije, to je pedantno, čisto, uvek je uredan, obrijan. Šta sad? On je osuđenik. Sedemo lepo, popijemo kapu. Pa ja sam sa njima razgovarao. Šta je to meni problem? I onda pitan ga, Hoti, šta se to dešava čovječe? Kažu pravnik za 3 mjeseca Kosovo Republik slobu zatvor. Kako to? Kažu Amerikanci. Pa kako si ti došao zatvor? Pa kaže, mene su vrbo Amerikanci. Kaže, dok su radili sa nama intelektualcima, e sad rade sa kriminalcima. A ja kažem, a ko ti je sad taj Tači? A on kaže, to je prašina. Ja ću biti predsjednik Kosova. I nalog je stigao iz Beograda da se on pušta i da ide u istoriju. I posle toga njemu je kazna istekla i ubili su ga njegovi. Jer on je bio problem. On bi bio predsjednik Kosova. Pa čuo sam kako su radili. Kako su Amerikanci radili sa njima. Prvo su išli na intelektualce. Onda vidi da ne vredi. Onda idu na kriminalce. I sa kriminalcima su digli revoluciju. Ne sa intelektualcima. Zašto ste uveli zabranu da strani državljani osuđenici sa svojim advokatima razgovaraju na drugom jeziku? Pa ne može, zato što smo imali... Insistirali ste da se isključivo ti razgovori vode na srpskom jeziku? Pa da. Zato što smo mi dobili informacije da oni tu dogovaraju koje kakve akcije. Pa ste, Šiptari su jako nezgodni. Ovdje ćete srpski da govorite. Nema ja ništa protiv. Srpski? Zašto? Pa mi moramo da znamo što se dešava. Prema tome mi smo znali. I jedan druga su oni cinkarili. Pa ste, što god je veći kriminalac, to je veći cinkaroš. Njemu je cilj da dođe do upravnika, da dođe do uprave. I on priča, on cinkari. Nama je bio interes da vidimo da neće biti ovo, da neće biti ono, da ne bude tuče, da ne bude ovo, da ne bude krađe, pljačke. Sve se to dešava u zatvorku i u državi. Ja sam sve znao što se dešava. I znao sam da se sprema pobuna. I napisao sam strogo poverljivu informaciju posle 5. oktobra, kad su me oterali. Mene su smenuli, Kerte se oterali, sve su nas oterali, ti krizni štabovi. Ja sam napisao strogo poverljivu informaciju i poslao vladi. Rekao sam da se u KP domu Sremske Mitrovice sprema pobuna širi razmera. Da se neće moći ugušiti i da straža to neće biti u stanju. Kada je goreo KP zavod Sremska Mitrovica? Ja mislim da je 5. 11. Ja sam oteran 5. 6. sam oteran oktobar, a to je mjesec dana posle mog odlaska. Kad su ti koji su bili moji saradnici na neki način, koje sam ja kontrolisao preko moji ljudi, vidjeli da nema čvrste ruke. I oni su krenuli. Korak napred, vidi uprava se povlači. I oni su onda krenuli, organizovali se i napravili sebi državu koju su oni ti mjesec dana radili, šta su radili i kako bi ta država izgledala kad bi oni vladali. Znate šta se tu sve dešavalo? Ubistva, silovanja, tuče, reketiranja i sve ostalo. Na različite načine tretirali zatvorenike u odnosu na njihovo krivično delo. Čula sam kako ste tretirali serijske ubice, čula sam kako ste tretirali ljude koji su ratovali. Kako ste, na primjer, tretirali ljude koji su izvršili nasilje ili ubili dete? Jako ima brljavih dela, jako ima povratnika. I ne može isto biti sileđija koji je silovo ćerku 14 godina ostala trudna. Da ima isti tretman koji neko ko je suđen iz privrede. Kako ste se odnosili sa takvim ljudima? Pa šta sad? Ja moram biti korektan prema svima. Teško je to. Ja i dan danas sanjam. To su dela jako teška. I kad čitate presude, onda vidite koji su to zveri. A kad dođu tamo, onda puze, ako treba da ljube cipele. To su takvi ljudi. A kad izađe, onda priče kako su oni bili silni, kako su oni neko... Niko u KP domu dok se ja bio nije bio silan. Niko. Tako su bili
jako mali, kad su na ratišta dolazili, sve tri naš minkari, kad dođe na ratište, kad počne da lupa sa svih strana, oni pod kamion mamu zove. Da li ste samo inicijativno osuđenicima koji su učestvovali u ratu na prostorima bivše Jugoslavije i na Kosovu i Metohiji davali otpust tri meseca pre isteka kazne? I to mi je bila čast. To su ljudi koji su ratovali. Dobri su poziv, otađi bi nazovi, ideš na ratište. Ako je neko od njih bio ubica ili silovan? Na ratištu, ja cenim to što je bio na ratištu, a to što je bio ubica i što je došao ovde sa bombom, to je druga stvar. Upravnik ima prava tri meseca da svakom osuđeniku, za koga on smatra da treba da dobije. Vi ste bili na ratištu, dobili ste poziv, mogli ste da ne odete, mogli ste da pobegnete. On je otišao na ratište. Poslije toga došao ovde sa bombom, napravio ovo silovanje, napravio ovo. To je druga stvar. Zato je dobio 15 godina zatvora. A ovo što je bio na ratištu, ja te nagrađujem 3 meseca. To mogu. Da li ste čoveku koji je bio osuđen na godinu dana zatvora zbog nošenja bombe i automatskog oružja dozvolili da slobodno izlazi iz zatvora i da se vraća i da čak veći deo svoje kazne služi kod kuće zato što ste se sažalili na njega? Pera Guslar iz Vornika. Momčina koji je ratovao sa sinom. I tad me prvi put ovde čitam presudu. Zvornička brigada i Peri sin gine. I njemu kažu, Pero, poginuti sin. To sad vi ne možda shvatite. Vi niste bili na ratištu. I on onako trči preko mosta. I ovi policajci naši s druge strane. Ko su ti krenuo sa puškom, ne znam ja, bombo, pištol. Ljudi, poginuo sin. Ma to njih ne interesuje. Ti nisu imali osjećaj. Prijava je on dobio godinu dana zatvora. Jakše, Pero, ti si osuđen. Smatraj se da nisu osuđen. Ja sam bio na ratištu i to znam. Idi kući, odmori se, dođi vamo. I bit ćeš na velikom salašu, kuvat ćeš kafu. A bio još jedan policajac iz Loznice, koji je imao na poternici jednog kriminalca. I stao pred njega, kaže, zadnji kol imam te na poternici. Ovaj kola, tup, udari njega, prebaci preko kola. I vidi da ovaj okreće da ga pregazi. I ovdje pištolj puca i ubi ga. I njega osude. Ovo 3-4 godine, ne znam koliko su uzeli. Ja njemu kažem, služaj. Ti si radio posao za državu. Zaustavio si kriminalca i on je tebe teo da ubije. Ti spucao njega, tebe osude. Ajde, idi na veliki salaš, idi malo kući, odmori se, dođi vam. Šta je KP Dom bio u industrijskom smislu? Gigant. Treći izvoznik u Sremu. Treći izvoznik. Pa mi smo to trošili oko 30.000 tona čelika. Znate šta to znači? Radimo velen za sve traktore, kamione, autobusa. Sve što se vrtilo u Srbiji, Jugoslaviji, ono je veliko i to radio KP Dom. Sve. Niste mogli kome da napravite dok nisu naši točkovi. Mi smo radili za Tatru, radili smo za indijsku vojsku. Radili smo i sa Izraelom, radili sa engleskom, francuskom, nemačkom. To je KP Dom. Gospodine Ivkoviću, hvala vam na večerašnjem gostovanju. I meni je drago što smo se upoznali.